Kumanovska banja i normalno vreme je za jedan vid, sama jedan del je istina. Neko je snaška se banjalo u Kumanovsku banju. I nego je čovjek otiše vidi jako snaška deka se banji sa kako da se zajede. Kumanovci ne su živi ako ne se zajede. Vika snaške, pazi vika da ne ti se napije mnogo vodu. Ha, bre, dečko, ona koliko mesu izjela ima da presuši ovoj sve ovdeka.